ono sranje da se ne udavim, razumeš, i ono tako idemo kod tetke, razumeš, i tetke se baš u tom momentu onako i se spustilo, razumeš, onaj kupaći kostim iz 2 dela, znaš, ljubičaste boje sa nekom detelinom, svega se sećam, i stvorila se njena cicka. Prelepa, divna cicka, imala je bradavicu kao Jaffa keks. Kao Jaffa keks, toga se sećam onako. Meni je bilo lepo. Galetova tetka, moj ortak koji me prati večeras, kaže, pa moja tetka imala kao od ringle za kafu, brate. Znaš, ima luđu mene, brate, Jaffa keks. I sad ja sam na tom rodiću bio sa tim dečkom iz Leskovca koji je bio luđi nego ja. Znaš, i sad, to je poseban tretman kad ste na brodu, morate da radite. Ja to nisam znao, došao sam da se odmaram, jebi ga, razumijem? Došao se odmorim, ne, koji odmor, ovaj nas dizao pre Petlova u 5 ujutru da mu krljam bove, da mu premeštam, razumiješ, i kanape da mu vezujem i ostala sranja. I još se drao na mene što ne mogu vežem čvor, kao. Kada je ovo iz Leskovca, Lele, ću mu jebem familiju, ja, bre. Kaj, bre, sam s moje pare, bre, došao, bre, da sam se bavao, bre, ovde, bre, s mene. Ću ga jebem, ja, bre, polako samo. Ome me diži, bre, Petlova, bre, ja tako kodačem, bre. Jebem, bre, familiju, ću ga razbijem, bre, sa sve prama ću otkinem, prama ću mu udarim, bre, ću ga premetim 2 put, bre, majkinu ga ja, bre. Šta on zamišlja? Za moje pare da se radi.